dosta. Ne može to dosta da se vidi pogača. Pa ne može to dosta, dok treba. Vidio ko se nasrca tu do nas. Pa baš me. Pošto smo poslužali. Ja ću znači Thank you.
sekcije žena iz Kruševca, ali imamo i predsjednicu sekcije žena iz Zaječara. Sve može. Da ne bi mnogo dužili da počnemo taj program koji smo sastavili na dve na tri, kakav je, vi ćete to doceniti, ili će da pljeskate ili će da ćutite. Mnogo vina popili, štala vam uvek puna bila, letina dobro vodila. Sinovi vam i unuci vojsku služili, s devojkama se pod ruku vodili. U miru pošli, u sreći došli, kroz život išli svetla hoda, kao anđeli kroz raj. Dižem ovu čašu za šajkaču našu, Jelek i Opana, u svaku ćušence po jedno detence, a u sredinu na desetinu. Sestre i braćo moja, sve vam zdravo, srećno i veselo bilo, na zdravlje. Tri livade, tri livade, nigde hlada nema. Tri livade, tri livade, nigde hlada nema. Samo jedna, samo jedna, ruža kalemljena. Samo jedna, samo jedna. Zaspala devojka. Ispod ruže, zaspala devojka. Ja je budim, medna usta ljubim. Ja je budim, ja je granulo je sunce. Ustaj srce, granulo je sunce. Široko je lišće, donosi u mali grožđa, aj donosi. Često jovu majka pitala, pitala, često jovu majka, aj
pitao.